лучше минуту цену нам звонить и лавы тратить. Kapiram te ja, brate. Joj. Pa se malo te izlazi, se malo spavljava i... Ne, kapi bi, joj, pa kad ne znaš malo lakše. Joj, neki mi ti, joj. Pa se probudiš tih prvih 10-15 minuta ti malo te žali. Ne, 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 Posljednje pričaš sa onom kao da sam neki debil, brate, kao neki retar, kao neka komšinica tu iz trećeg sprata, brate. No, slučaj da si... Što god da ti kažem, ti imaš odvratne odgovore, nema da mračiš. U životu nisam čuvala da ti tako neko priča s nekim, nema da mračiš. Tako priča moj brat sa njegovim drugarima iz bloka. Ja budu kako što ti vređaš, brate, ja ne budu... Da, vređam se. Kad mi ti govoriš takve stvari, vređam se. Kakve stvari? Šta pričaš mi sad? Evo da idem ću. Ha? Ako sam tu zbog tebe, brate. Evo da mračiš samo u sebe. U tom sam smislu mislio. Malo pozitivnije razmišljenje. Ti sve pogrešno razumeš, brate. Ja ne kapiram, neću. To nemoj da mračiš, trebalo ti malo da te osvesti, brate. Da ne mračiš samo u sebe. Nego zbog čega se da se mračiš. Možda 21 godina je život pred sobom. Ovo je zelo davno ćeš da izađi za 3 meseca. I ostaje ti ceo svoj život. Ovo prolazi ovako, uskoro. Mislite vas dvoje da možemo? Ne. Ja, sigurni da ne možete ovo Ja neću, brate, da ja kažem da odustaju mene da mi ovdje tu, da mi se drkaju ljudi, da me maltretiraju, poslije da mi... Dogovorit ću vas, nema ko da se drka, ovdje su svi grešili za sve i kraj priče. Nije mi dobro, evo to, ne mogu da budem ovdje. Nego lepo uznam sad, ko što smo kolektivi zajedno da radimo, tako ćemo kao kolektivi da odlučimo. Mislim da možemo još 30 sati da guramo. 30 sati nema šanse, ako idemo još 5, ako idemo još 5. Jel nema šanse još 30? Nema šanse. Šta radimo, samo mučimo sebe.